Tanja Pirović je prepoznatljiv umetnik na likovnoj sceni Srbije. Njeni početni koraci vezuju se za rano detinjstvo, kada je još kao dete posećivala atelje Nedeljka Gvozdenovića, Mome Antonovića i drugih priznatih slikara sa kojima su se njeni roditelji družili. To ju je podstaklo da završi Fakultet likovne umetnosti, a potom i magistarske studije u Beogradu, čime je praktično odredila sopstveni životni put. Na izložbi u Požegi umetnica je prikazala samo jedan segment stvaralaštva ogledan u slikanju pejzaža. Pozdravim sve vas, veliki ste domaćini i pošto sam prvi put u Požegi ovako da javno izlažem, nešto da kažem o mom radu i o mom stvaranju, dugo izlažem, još od 88. godine i pejzažom se dugo bavim, to je jedna od mojih tema, međutim i figuraciju isto tako negujem. Kolorit je moja onako udarna, kako da kažem, tačka i najviše volim da slikam pejzaže. Tome se najbolje nalazim, tu nalazim inspiraciju, to je jedna duhovnost. Nisu obični pejzaži, oni odišu nekim mirom, nekom porukom, pošto živimo u ovako veoma nezgodnom vremenu i svakom čoveku je potrebna uteha i da nađe neko ispunjenje svoga mira i upravo ti pejzaži imaju to i svaki od nas može da nađe neko utočište u to. Eto, trudim se tome da jednostavno jednu pozitivnu energiju pružim i da u ovom teškom vremenu nađemo neko utočište i neki smiraj. Umetnica je u prostoru galerije izložila 24 slike rađene u tehnici ulja na platnu, koje oslikavaju primorske pejzaže na jedan autentičan i senzibilan način. Trudim se u tome da pokažem tu neku emociju, u stvari kroz taj kolorit. Znači, meni nije bilo bitno da li je to sada motiv, taj konkretno, taj mediteran, nego ono nešto što nosimo u sebi, onu duhovnost, baš upravo što vam to kažem, taj mir, ta ekspresija, ta boja, da to jednostavno svako od nas pronađe u tome nešto i da ga jednostavno smiri, da nađe svoje utočište. To mi je u stvari suština i zato su ti uopšte ti pejzaži tako puni kolorita, te boje, koje u stvari može svako od nas da nađe nešto to lepo i da se smiri. Eto, to mi je suština. Inače, pejzažom se dugo bavim, kažem, već od 88. godine. Imala sam različite faze, neke tamne, svetle, a sad su baš onako u punom sjaju, u punom koloritu, nikad pozitivnije nego sad. Otvaranje izložbe uveličala i upotpunila muzika dueta sa Sakartvelo, master profesora flaute i violine Ivone i Tamare Danilović, što je predstavljalo i prijatno iznenađenje za umetnicu. Pirovićeva je u svojoj profesionalnoj karijeri dosta nagrađivan autor, a posebno je ponosna na nagrade koje nose imena Rista i Bete Vukanović kao i Milene Pavlović-Barili. Da vam kažem, to su predivne nagrade i predivni su slikari, umetnici u pitanju od kojih sam dobila te nagrade. Ali da vam kažem, jako je mukotrpan posao biti umetnik i slikar, uopšte, bilo u kom vremenu. To je, mislim, jednostavno posao van vremena. I ko ima energije, jednostavno, mislim, ko se dobro konektuje na pravu stranu, on istraje. Oni koji ne, oni jednostavno ne mogu izgubiti tu bitku i jednostavno tako je. Mada nisam kompozitor, volim da slušam muziku lepo, prijatno i to me inspiriše, skulptura me inspiriše. Tako da u principu to jeste srodno, to vam je kao nokat i meso. Sve se uklapa jedno s drugim. Ako su dobre stvari, onda se one uklapaju. Ako nisu, one se razilaze. Posebno pozitivne utiske na umetnicu ostavila je gostoljubivost koju su organizatori iskazali prema njoj. Dragog Milana sam znala i uvek kada pomislim na njega, tako mi nekako bude i teško, ali mnogo sam ga cenila kao umetnika i kao čoveka i bio izvrstan čovek, baš. A ono što mogu da kažem ovde za vas, vi ste jako veliki domaćini, prvo to. Predivno su me ugostili, prostor je izuzetan, stvarno nemam primetbu, ali izuzetno bogat kraj, duhovno bogat.
i tako neka ostane za druga pokoljenja, neka bude tako, nećemo da se menjamo. Ovu izuzetno kvalitetnu izložbu umetničkih slika koja se uklapa sa vrelinom ovih letnjih dana i prikazuje pejzaže u podnevnoj mediteranskoj vrelini, požeški ljubitelji umetnosti imaće priliku da pogledaju u narednih 15 dana.